da posebno zahvalim gospođi Vesni Pešić i gospodinu Vidanu Budanoviću, bez čije pomoći knjiga dokumenta ne bi bila danas ovde. Sve vas vam pozdravljam i želim uspešan rad. Da, eto, to je bio, možemo slobodno tako reći, čovek zaslužen što su ova dokumenta prvi put, dakle, ugledala svetlo dana u Srbiji. Hvala gospodinu Majklu Blagoja Radenkoviću. Savest mi nalaže da kažem par reči o njemu samome, pošto, vidite, on je iz svoje skromnosti bio neko ko je pričao o drugima. Ja ću reći samo par reči o njemu. Dakle, on potiče iz jedne veoma ugledne porodice predratnih diplomata. Njegova porodica je bila u Rimu pre Drugog svetskog rata. Njegov otac je bio ambasador. I potom, po završetku Drugog svetskog rata, kada su se vratili u tadašnju Jugoslaviju, njegov otac je bio strogo kažnjen zatvorom od 8 godina i tako dalje iz političkih razloga. Majkl Radenković je tada bio mlad momak i vrlo ubrzo posle toga, posle izlaska iz zatvora njegovog oca, je napustio Jugoslaviju, otišao je najpre u Francusku, a potom se za stalno nastanio u Americi.